Hoću droge. Ne, ne. Droga nije dobro. Je, odlična je. Droga. Za šmrkanje na iglu. Hoću droge. Nemoj uzimat drogice, molim te. Ja, odlična je. Droga. Heroin. Ti si drogerat. Nisam, ja samo pušim travu. Drogerašu. To si ti. Nisam. Konjina. Pizdo. Ti si pizda. On mi je kurac. Tebe i tvoje droge. Kako ta droga dobro šora? Vidiš? Zeronjo. Pičko. Ti si drogeraška kurva. Ne, jesam. Pa što? Što? A heroin? Daj mi iglu da se ubodem. Hoću droge. Ja. Molim? Hoću iglu i puno droge. Iglu? Puno Droge. Droge. Droga, šora me. Drogica, šora me, lutam. The lunatic is on the grass.